Početak školske godine u tehničkoj školi Mileta Nikolić odvija se u skladu sa predviđenim planom i programom. Novina ove školske godine jeste da je kabinet za hemiju renoviran i u potpunosti opremljen zahvaljujući Ministarstvu prosvete. Ovim povodom mi razgovaramo sa direktorom škole Draganom Rankovićem, pa za početak malo da popričamo o novom kabinetu, šta je to što je škola dobila opremanje. Pa evo, prvo moram da naglasim da smo mi prošle godine u oktobru, kada je ministarstvo raspisalo konkurs, da smo mi aplicirali za kabinet za hemiju i da je ministarstvo nam izašlo u susret i odobrilo nam sredstva za adaptaciju i renoviranje tog kabineta. Moram da naglasim da je to kabinet koji je napravljen još 80. godine kad je škola počela da radi i da od tada se skoro u njemu ništa menjalo nije. Mi smo prepoznali tu problem i u saradnji sa predmetnim nastavnicima prof. nastavnika hemije uzeli smo u razmatranje šta bi bilo dobro uraditi. Oni su to predložili, mi smo to kontaktirali firme, konkretno moram da naglasim firmu Superlab koja je jedna od najboljih firmi u Srbiji koja radi opremanje tih kabineta. Oni su nam pomogli u tom predlogu kako to treba da izgleda, jer oni u većini škola su oni i opremali te kabinete i, kao opet ponavljam, ministarstvo nam je zašlo u susret, odobrile su nam sredstva i mi smo tokom ovog letnjeg raspusta taj kabinet sredili, ali moram da naglasim da je deo sredstava učestvovala i lokalna samouprava gde nam je pomogla u tom nekom enterijeru da možemo da sredimo, sad da naglasim, podove, zidove i tako dalje, da smo mi čak i iz sopstvenih prihoda neke sredstva tu donirali i tako da smo je dobili jedan savremeni kabinet gde su deca, da kažem, prezadovoljna sa tom kabinetom i da su uslovi rada mnogo, mnogo i bolji i savremeniji i da je nastava sad sasvim drugačija nego što je bila. Mogu da naglasim da je vrednost negde oko 3.200.000, od toga 2.700.000 su nameštaj i instrumenti. To su neki savremeni uređaji koji ja tačno ne znam kako se zovu, jer nisam u toj struci. Opet naglašavam da su to sve izabrali nastavnici koji izvode nastavu u tom kabinetu i da su prezadovoljni opremom koja im je stigla.